Posle odmova nastavljamo sa kvadratima. Idemo, Tome. Igra nas zove. Slušaj, moramo da odemo negde na sigurno. Ako ne budemo na času kada zvoni, tražit će nas. Ne brini, profesor matematike je zaključan u WC-u. Zaključan? Opusti se, to je bila mala nezgoda. Događa se. Sad svi možemo da se igramo osim tebe. A? Kako to misliš? Jedan mora ostati ovde, glupane. Čekaj sekund, hoćeš reći da... Znam da ti to možeš. Ja vođa? Slušaj, Bob, vreme je da taj tvoj zakržljali mozak počne da vežba. Bićeš dobro. U redu, ajde ulazite. Ovde ne bi trebalo da bude nikoga. Tako da smo ovde sigurni. Da, a ja vođa. Ma daj, nije teško. Gledaj, Bob. Onaj koji ostaje koristi karte i ima ključnu ulogu. Svi to moramo da naučimo. Daj zapamti, već smo ti progledali kroz prste, Bobe. Pa, ekipo, zemlja dinosaurusa nas čeka. Pa? Idite, ja ću... Čini mi se da je i vojska zmajeva nestrpljiva. Spreman. Sve je rešeno, vaše visosti. Selo je naše, a zmajevi patroliraju šumom i traže begunce. Dinofro se očekuje veliko iznenađenje. Da li si pojačao nadzor u pećinama Rockfroza kao što sam rekao? Naravno, naši zmajevi ratnici su na položaju Necerone. Sudbina nije na našoj strani, Gladiuse. Ali to ćemo da promenimo. Večna slava zmajevima i nepobedivom Neceronu. Nijedno me proročanstvo neće zaustaviti, a vi ćete se za to pobrinuti. Živi u prošlosti, pobeđuju u budućnosti. A sad zapamti, Bobe, ti si glavni ovaj put. I? Šta misliš, jesi spreman? Ne brinite, mi smo tim, jel tako? Da. Dobro, mali, idemo da razvalimo te zmajeve. Čini mi se da smo svi dobro. Wow, bilo je bolje od roller coastera. Pripremite se za transformaciju. Ja jedva čekam. Ne, Zašto ne? zato što transformacija ne traje zauvek. A mi ne smemo da izgubimo ni trenutak vremena. Dobro, čekat ću da šef odredi kad će te zveri da nas I još pojedu. nešto. Moramo da se držimo zajedno. Nema razdvajanja kao prošli put. Je li to jasno? A gde je tu zabava? Je li to sve? Prvo moramo da nađemo šamana. Ali zar obično on ne pronađe nas? Hej, momci, dođite da vidite nešto. Uzalud smo se trudili da spasimo selo. Kad smo otišli, došli su zmajevi i sve su uništili.
Sigurno smo ih razbesnili. Opusti se, Tome, šalim se. Ali istina je, ovi zmajevi su vrlo osvetoljubivi. U pravu si. Ali šta se dogodilo sa ljudima? Momci, gledajte, našao sam tragove. Mislite da je pleme pobeglo u šumu? Tamo je opasno. Sigurnije je nego ovde. Zmaj može da prođe i kine i slučajno da ih sprži. U šumi su bar sakriveni. To je mudar potez. A? Čekajte, momci. Nema ih. Sigurno se kriju. Momci, stanite. Običan stegosaurus. Nije opasan, ustani. Imam te. Jesi dobro? Jesam, valjda. Da li ikada gledaš kuda hodaš, glupane? Erik, samo je jedan način da izađeš odavde. Znaš koji? Pazite se, zmajevi. Mogu da iskoristim jednu kartu po Dinofrozu, nagrabusili ste. Zašto su vrata zaključana? Hajde, hajde, možeš ti to, Erik. O! Bobe, šta radiš tu? Malo sam samo hteo da pogledam. A ko bi rekao? Stiže nam pojačanje. Pa, kapetane Tom, kad počinje zabava?
vraćaj se ovamo. Evo plemena, uspjeli su da pobegnu. Jedan od njih je uspeo da pobegne. Erik također nedostaje. Ne verujem. Evo je tvrđava Dinofroza. Gle, šaman. Čekao sam vas. Bio sam siguran da ćete doći. Pratite me. Tek ste na početku. Još ćete mnogo stvari usput naučiti. Slušat ćemo te, šamane. Ali prvo trebaju nam odgovori. Pitaj. Zašto mi? Znate da dolazimo iz drugog vremena. Zašto smo zapravo ovdje? Jedino vi možete poraziti Necerona, gospodara zmajeva, zahvaljujući ogromnoj moći svetog kristala Rockfroza. Neceron je pokorio sve zemlje ovoga sveta. Dinosaurusi i ljudi su već godinama Neceronovi robovi. Dok jednoga dana nije otkriveno prastaro proročanstvo koje kaže da će 4 dinosaurusa iz prastarih vremena poraziti zmajeve i vratiti zemlju ljudima. Zvaće se Dinofrozi. Znači mi smo superheroji? Bićemo face u školi. To je glupost, šamane. Naša planeta ima gomilu problema, ali zmajevi nikako nisu jedan od njih. Zato što ste ih pobedili, ali ako ne učinite to sada, ceo tok istorije će se promeniti. Sjajno, Bobe. U kom razdoblju su živeli stegosaurusi? Pre 140 miliona godina, u doba Jure. Bobe, nisam imao pojma da voliš dinosauruse. Pa nisam ni ja. Koliko poznaješ teoriju o njihovom izumiranju? U planinama na kraju doline su pećine. U jednoj do njih naći ćete sveti deo Rockfroza. Uzmite ga. Samo da nešto raščistim. Zmajevi su moćni zbog tog stakla sa imenom Rockfroz. Tako je. Kada budete našli taj deo Rockfroza, potražite i ostale i oslobodite planetu. Oduzmite im moć, jer ste vi nepobedivi. Idemo po prvi deo Rockfroza. Počet ćemo sa pećinama o kojima je Matorac pričao. Kako da znamo da li govorite istinu? Morat ćete da mi verujete. I to svim srcem. Moje srce mi govori da sve ovo što nam se događa kao san. I jeste. I govori mi da budem jako pažljiv. Tvoje srce je vrlo mudro. Prenesi mudrost prijateljima. Oko pećine zidi čuvaju je 4 zmaja strašara. Je li izgledaju opasno? Ne, to su obični zmajevi i ne puštaju položaj. Nisi rekao da ne napuštaju položaj. A sad Ma kome je to ostalo? Nismo spomenuli mamute. Gde ćete? Da pokupim mantil. Nekoga je ostavio na Patosu. Ne. Čekajte, ostavite je slobodno. Zašto da ne? Zato što je moja i ja sam je našao. Onda je digni. Razumeš?
Posle škole ću O to. moj Bože, ja ću da je podignem. Profesore, direktor vas traži. Dobro. Molim te, digni to sa patosa, Bobe. Da, hoću. Vaše vreme je isteklo. Šta je bilo? Nisi to ručkovao? Ma daj, taj zmaj je opasan. Jel možeš da ustaneš? Nije mi ništa. Da probamo ovo. Bravo, Bob. Elektrošokovi. Nećemo stići danas. Ko kaže? Mesec. Zašto da čekamo? Sredili smo zmajeve. Idemo po Rockfroz. Nije pametno da se krše pravila igre, John. Ako ne budemo pazili, nećemo uspjeti da se vratimo kući. Šta se desilo? Duga je to priča. Recimo da smo nas četvorica predodređeni da spasimo svet. Čitav svet, čak i našeg profesora. Šta je uradio?
Ma, ništa. Genijalno. Mi smo super junaci. Jesi li dobro, Tome? Sigurno sam napravio neku glupost. Bio si super, Bob, ali neće biti lako. Zapravo, od sad će biti sve teži i teži. Ali mi smo jak tim, zar ne? Jaki jesmo, ali ne i najjači. Evo, ti čuvaj igru do sledećeg puta i dobro pazi na nju. Znaš, Bob, A u čemu ima je jedna problem? stara izreka. Velika moć, velika odgovornost. Verujem šamanu kad kaže da sudbina sveta zavisi od nas. Možda je to prevelika odgovornost. Šta ako se nekome nešto dogodi? Ne smijem ni da mislim o tome. Neću to da dozvolim. Da si barem tu, tata. Magijom oni plove kroz noć. Da bi spasili zemlju moraju da budu brzi sad. Čija ih vodi u zemlju drevnih zmajeva. Neustrašivi momci moraju da zauzmu stav. Super heroji su spremni za boj.